Dobra večer. Šta je Sava, sad tu? sad čekaj sekundu. Šta ti je to na glavi? Sad ćemo i mi da imamo. Kuram se. Sava, gledaj sad. Daj, moram gdje se Jedna. pokazati. Šta pričaš? Sad ćemo mi da Daj stavimo. ti nešto što je normalno. Daj, daj, daj. Gle, koji su mi marame? Evo, ovo će na mene da izgleda. Meni baba Ljubinka ostavila kad je umrla. Meni baba Dušanka popojila. Mogu što da mogu da... za naoče. Čije ovo profil želje? Pa Željkin, Sava, aj sutra idemo ovakvi u Mozart. Daj baš U da. Mozart u ovaj Sky. Gera prijem, gera prijem. Hoćeš, Mama kaže Savo? da treba da idemo. Najbolje rastjerat ćemo ljude. Ne znam, vidi ću bave teba. Ako ne odem u šabac, eto me, Boga me. Kakav sad šabac? Nema šabca, sam se dogovorio. Idemo sve s maravama. Vi iz Lasenice, ne, mi smo listu. Odmah se desi odmah. Samo random. Ole su iz Sekovića. Ja. Kako, Sava? Ćuti. Šta ćeš? Joj, gledaj ovo 20. ko bolesnik. Ljudi, Avo. u 11 bacajte, do 11 nemojte se trošiti, ljubi vas, brat. U 11 imamo meč. Opa! Hvala Duško Duška. i samo random. Hvala Duško Duška. i samo random, hvala. Čekaj, čekaj, vidiš se samo. Ići. Evo ga. Opusti malo drugarcu vamo, nek preuzme kornilo, šta si ti tuščela? Šta? Da ti prazmiš kornjela. Ma ne mogu, ja nisam raspoložena da si ima večeras. Nekad Što je. nisi? Ne znam. Tako mi došlo. Čuj to! Ubila se razdije, znaš šta li znaš? Isto ko da idemo na krav. Kamza. Kakav za. O, jeste mi opasne da Bog sačuva. Plave su ti okice. Jesu, jesu. Kad ćemo Šta u je šumu? ovo? Ne znam šta je ovo. Ilija, hvala ti, ljubite, brat. Može Instagram. Željka Zekića. Grodane, Jesi Markane, Jesi rođače moj. Nije dobro kako mi se nama gleda me sve kao neko se zna 100%. Ma šta me briga? Imam samo Instagram. Samo imaš li Instagram? Kako nemam sve društvene mreže posjedio. Zaprasit ćemo to zvratno. Ne Ne. mogu, ali znate, najviše Viber koristim to. Šta ima veze Hvala uzvrati Igore. Instagram? Hvala Igore. Ne mogu da nađem na Instagramu, imam dosta ljudi me zapratilo, ne mogu da naći vas. Aj, dobro, šta ćeš? Pero, brate, hvala ti. Ici, hvala ti. Pa idi Ili. umrati. Ja govorim da ga pozdravio neko. Bukvalno. Stoji u mjegu. Stoji iza šta, ali je perfektno. Luka, Gledaj. gdje si, brate, nisam alkoholičar. Sovo. To, je li to? Voda, ba, voda. To. Idemo na salatu, samo ja. Markane, dođe roko. Markane, dođe roko. Ja sam sve još Plavić. ušao. Jokice, plavi. Teka mi, Marame, baš mi topu zovu. A? Ništa, ništa, samo nešto ja ženjki. Kako sam... Ja moguće te volko vodi, samo. Moguće. Željka, šta ti je Radmila? Radmila.
Nijem ništa, Bog hvala. Što? Što je Bog Kako hvala? Šalim se, nijem ništa. Ne možeš tako, Savo, isto smo vezali. Bože, sačuvaj sad. Aj, znam da ideš dalje, pa se čujemo. Hoću ćemo se. Aj. Aj, aj. Dobro večer. Dobro večer. Šta Dobro. ima? Evo, nema ništa. Jesi ti dobro? Evo, dobro je, dobro je. Šta kontaš? A ništa, glava me boli nešto, glava. Gdje ti je rođak? Evo ga, tu je. Jel to pričaš nekim ženama tamo? A nije tamo, evo, na Facebooku, nije, nije. Šta će Imaj na kartu. Facebooku? Aha. Jesi ti ja zdravio? Jesam. Dobro je, dobro je. Biće bolje. Ako Bog da. Hoće, hoće. Šta ima još? Ema ništa, snijega ima. Hladno. Jesi gotov udala? Jesam, jesam. Još malo. Bio sam bolestan, sinoć se upalio i večeras. Nisam se palio nekoliko dana, bio sam baš bolestan, gripa me bila stisla. A moja vas pija pokisa, pa se gripa te patila. Ja. Gdje ti je žena? Nema ja ženi, ja tražim ženu. Ti malo zezaš tu. Ne znam ozbiljno. A ima ona je tu kod tebe, ima. Koja? Ponosno na Sve ne koja, se. pa znaš ti koja je. Tvoja Ne žena. znam Boga. Ha? Pa doveo ja, znam. Nisam ozbiljno. Ma dovo, sje ženu. Pa bil se ti udala, ti reče bi pa... Eliju, hvala. Pa nešto sam se prodemonstrala, ne bi se ja udavala još. Neka mene. Džaba smeta što mi je rođaku tu na hrani. Neka njega, neka. Hvala vam, ljubi. Neka ga. Voli ona se ne ovdje. Zlaza. A? Voli ona se ne ovdje. Hoće da me čuva. Aha. Pa šta kontaš? Pa ništa, ne bi. Što? Moja je švela da razmislim. Pa dokad ćeš razmišljati, misli? Pa kad bude razmislila, ja ću te brijat. Pa kad će to biti? A kad bude, kad god bude, dobro bilo. Došlo. A šta vas bi gledao, ovo je samo nije to ništa. Bože Lipe, moj. vrate, hvala ti. Nemoj se malo sa narodom ovde. Bože moj. Kako narod razmišlja s mozgom.